Zbog povećanih potreba za jedinicama krvi, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine pozvao je davaoce A krvne grupe da doniraju ovu dragocenu tečnost. U saopštenju iz Zavoda apeluju na sve dobrovoljne davaoce koji to mogu da daju krv bez odlaganja, jer zdravstveni sistem može nesmetano da funkcioniše samo ukoliko ima dovoljno sigurne krvi i krvnih produkata koje mogu da obezbede isključivo zdravi davaoci. Dnevno je potrebno prikupiti oko 250 ili 300 jedinica krvi u Vojvodini, znači i toliko davalaca, a što tokom leta u sezoni godišnjih odmora nije lako, poručuju iz ove ustanove. Sve su krvne grupe dobrodošle, naročito A i nulta krvna grupa, kao i sve krvne grupe sa negativnim RK faktorom. Tokom leta odziv davalaca je nešto manje, obzirom na vrućine i period godišnjih odmora, krv je potrebna uvek pa i leti, zato pozivamo sve dobrovoljne davalce da se odazovu ovoj akciji i da budu humani. Davaoci krvi mogu donirati svakog radnog dana u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine od 7 do 19 sati, kao i na terenima koji organizuju u saradnji sa lokalnim Crvenim krstom u najavljenim terminima.